FIBA 3x3. Dole. Gledao sam utakmicu i kad uđem tako u neko svoje raspoloženje, onda si ti uvek za mene dušan, silni prvi pirotski. Šalu na stranu, gledao sam utakmicu i pošto se Johnny povredio, na tebe i Miloša palo je sve. Mislim, ipak vi ste iskusni igrači. Dobiti Žitko tamo bez Johnny-a bilo zaista veliki uspeh. Jeste, ovo je bilo jako teško s obzirom da je bilo da je tek prvo kolo da nismo znali baš puno o ekipi da. Žitka. Znali smo neke igrače, nismo znali sve, ali odigrali smo drugo poluvreme dosta bolje nego prvo i mislim da smo zasluženo pobedili. Mogli to da bude i malo više, ali dobro i ovako. Da, ma kako već, ne. To smo već, što da. Se kaže, arhivirali i evo spravamo se za ekipu. Dobro, ja sam hteo samo da bacimo jedan pogled. E sad, ta utakmica tamo, pretpostavljam, daje novu energiju i još plus to igra se kod kuće. Tako je, prva utakmica ovde, što se kaže, kod kuće. Nema šta, spravamo se, kompletni smo kao što vidite. I nema šta, to je to, spravamo se najbolje što možemo, znamo. Sad već ima i snimaka i gledamo i... Zoran kaže da ima i neka pojačanja. Tako je, ne bi da imenujem, ali da. Imaju tu. Da im ne držamo rajta. Tako je, mi se spravamo što se nas tiče najbolje što možemo i daćemo naravno sve od sebe. Pozvao bih Piroćance da dođu da nas... Da. Da nas podrže, jer prva utakmica u Hali K. Nadam se da ćemo se od sebe da pobedimo. Daj Levicu da je pozdravim. Srećno dole, samo napred. Hvala.